Jednog proleća desilo se nešto neočekivano. Desilo se osjećanje koje je uvijek bilo predaleko za mene. Desilo se. I ja sam se zaljubila. Kao što se mnogima desi. I ja sam volela, ali nisam bila voljena. Mada su moje emocije bile na prelep način izazvane od glavnog aktera moje ljubavne priče. Zbog toga sam mnogo patila. Puno je bilo noći u suzama, nadanjima uzaludnim. Nanosila bol i tugu sebi i ljudima oko sebe, ali i pored svega toga bilo je lepih, nezaboravnih trenutaka. Od moje prve ljubavi prošlo je neko vreme, a ja se ponovo smejem i radujem, ali u mom srcu i dan danas postoji skriveno mesto u koje je samo on ušetao i ostavio veliki trag zauvek u mom životu. Zapravo je to dokaz da za ljubav nisu potrebne ni noge, ni ruke, ni savršeno telo, već samo ogromno srce koje je sposobno da voli. Kad sam krenuo u školu, bio sam dezorientisan, ja nisam znao gde se nalazim i šta radim. Brzo sam to shvatio i bilo mi je bolje i onda sam se uordiđio i počeo da učim. Kada sam bio u 6. razredu, volao sam se i otišao u bolnicu. U bolnici sam proveo dugo vremena, oko 5 godina. Prelazio sam sa odeljenja na odeljenje. Lečen sam od mnogih bolesti, jedna od njih je i tumor mozga. U bolnici se mnogo ružnih stvari i mnogo loših stvari. Jedini sam ja izašao živ iz bolnice sa mog odeljenja tog. Nikad se nije vratio, svi su ostali preminuli, nažalost. Iako su bili u boljem stanju od mene. Halo? Dobar dan, da li je to Aleksandra? Jeste, izvolite. Vi ste bili kod nas na razgovoru povodom posla. Jeste.
Nažalost, moram da vas obavestim da je na to radno mesto primljeno kod njih. Hvala vam što ste izvali, što ste me obavestili. Hvala vam što ste javili. Hvala i prijetno.